Aj kaži jabolko. Epa. Aj kaži kapa. Kaži kapa. Et. Aj kaži oči. Ajde kaži... Kaži topka. Bau. Ajde kaži kapa. Ajde kaži... Kaži šatka. Šatka. Dobro. Ajde kaži konj. Horse. Bravo me. A što je dak? Dak. Šatka. Šatka. A kaj ti je jazikot? Pokaži na mama jazikot da vidi mama kada je. Kada je jazikot navela? Kaj ti je jazikot? A očite kaj ti se očite? Bravo. A kosata kaj ti je kosata? Bravo, sine. A zabite kaj ti se? Bravo, bebe. A ušite? Kaj ti se? Ušite. Ušite. A obravčinjata kaj ti se? Štip. Štip obravčinjata. Štip. Štip. Bravo, mame. A ustata? Kaj da je ustata? Ble, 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 ble. A kaži koliko godina ima Bela? 1 godina. Bravo, mame. Sladoled. Ručkaš. Ručkaš sladoled, ti sne, da? Sladoled ručkaš.